Dobar dan, dobro ljudi, Srpska šljiva ovde. U današnjoj epizodi, kao da je ovo serija, idemo u grad po prvi put posle 3 meseca. Za sve one koji nisu znali, Sidney je bio u izolaciji 3 meseca i prošlog ponedeljka su okončali to srećom. Prije ponedeljka mogli smo samo da putujemo 5 km odakle živimo. Dakle, bukvalno je bilo posao kuća. Koliko sata? I danas je prvi dan da idemo zapravo u grad, sat vremena udaljen odakle mi živimo. Srešćemo se sa našim prijateljima koje nismo vidjeli 3 meseca i obići ćemo kuću opere, nekoliko kafeća, popiti pokora piće, imati ramen, japanski specijalni rod. Tako da je jako uzbudljivo izaći prvi put posle 3 meseca. Kazne su zaista bile velike, tako da se niko nije ni usuđivao da prekrše pravilo putovanja preko 5 km. Jako smo se radovali putovanju vozem do centra grada. Putovanje je trajalo negde oko 45 minuta. Jako je bilo uzbudljivo vidjeti druge ljude, jer tokom izolacije bukvalno nije bilo nigde nikog. Maske su obavezne da se nose u zatvorenim prostorijama, nije obavezno da se maske nose napolje. I sreli smo se sa našim drugaricama Kali i Caitlin and Lottie u japanskom restoranu gde smo uživali u japanskom specijalitetu ramen. Jako je čudno biti okružen drugim ljudima i uopšte vidjeti ljude bez maski. Jako je bilo uzbudljivo pričati sa prijateljima u životu. Kao što vidite, ramen je kao neka supica od prsetine i može da bude i od piletine. Bilo šta kuvano što volite sa nekakvim njihovim začinima. Ovaj restoran se zove Yasaka Ramen i u ulici je koja se zove Liverpool. Poslije smo se uputili u šetnju. Uživali smo u okruženju ljudi i posjetili smo obližnji tržni centar gde je moja drugarica Kali isprobavala nove naočare koje će da kupi. I kasnije smo se uputili ka jednom fancy kafiću koji se zove The Rooftop u hotelu The Old Clay, koji je tako neki vintage style. Na rooftopu smo popili nekolicinu pića, koktelčića i nazdravili smo novom početku života, nadamo se bez izolacije i karantina. Slikali smo se, bilo je jako puno slika. Čak što više, posle ovoga smo se uputili ka kući opere, ali je moj telefon nažalost umro, baterija se ispraznila, tako da tih snimka nemam. May in 10 years we all have satisfying jobs. Yeah.